Više od 14.000 obraćanja građana i institucija upućeno je službi komunalne policije u Novom Sadu proteklih 12 meseci. Istovremeno je izrečeno 1.457 prekršajnih naloga u ukupnoj vrednosti od 41.540.000 dinara. Upućen je i predlog odluke o komunalnoj policiji gradu kako bi njen rad bio usklađen sa novim zakonom te povećan broj komunalnih policajaca u cilju efikasnijeg rada, kažu u toj službi. Novosadski komunalni policajci su 14. novembra obeležili 9 godina postojanja, a za najbolje komunalne policajce u ovoj godini izabrani su Jovana Dobrojević i Radomir Vuković, kojima su uručeni prigodni pokloni. Načelnik gradske uprave za inspekcijske poslove Miroslav Laketić tom prilikom je rekao da je zadovoljan radom sektora komunalne policije, a mi smo pitali građane da li su zadovoljni i oni. Ne znam što da kažem, stvarno ne znam. Šta bi trebali da rade... Rade, ali rezultati su jako loši. To je moj neki utisak ovako, nisam se udubljivao u tu problematiku, ali gledajući šta se događa sve po gradu i ne znam šta bi dalje komentarisao stvarno. Nemam informacije za vas, nisam u toku. Nemam nikakvih saznanja, baš ne znam, nisam upućena baš u to. Pa nisam nikada razmišljao na tu temu. Ja znam da oni postoje, da oni rade, do duše nisam ih ni vidio u Novom Sadu. Da. Prvi put sam vidio komunalnu policiju kad sam sletao iz Rusije, kad sam dolazio na aerodrom u Beogradu, ne znam kako oni funkcionišu. Čujem da se narod žali da nisu baš prezadovoljni, ali pretpostavljam da mogu i bolje da rade, uvek može bolje da se. Pa nisam ja imao s njima iskustvo nikako, pa zato ne mogu da kažem, ne znam šta da kažem. Dobro. Razumete, nisam imao ni problema da izvam. Hvala. Imam dobre komšije. Ovo je katastrofa. Oni prave sebi njihove troškove, što nije normalno za normalan svijet. Razumete? I ja da se pitam, i većina naroda s kim sam razgovarao, to treba ukinuti. Zašta služe sudski izvršitelji? Ovo je namet na narod, to je neviđeno. Pravo da vam kažem, ja nisam imao nikakvog susreta s njima i ne znam. Ali pretpostavljam da je ta policija suvišna. Komunalna policija obrazovana je u Gradskoj upravi za inspekcijske poslove u novembru 2010. godine i bavi se izvršavanjem poslova iz nadležnosti grada u oblastima komunalnih delatnosti, zaštite životne sredine, ljudi i dobara, zaštite i održavanja reda u korišćenju zemljišta, prostora, lokalnih puteva, ulica i drugih javnih objekata.